i da dođemo k tebi i ovoga časa kroz zasluge našega spasa i gospoda Isusa Hrista, kroz njegovu svetu, prečistu krv koja nas je iskupila, koja je udovoljila pravdi, koja nas je opravdala i koja nas posvećuje i posvetila. Tebi smo zahvalni što se kod tebe može pristupiti kroz njegove zasluge i što si obećao, ako mi tako uradimo, i ti ćeš se približiti k nama. Gospode, pomozi nam da zaista shvatimo da smo spašeni, tvoj narod, iskupljeni od sveta greka i sotone, pripadamo potpuno tebi. I zato, gospode, danas smo došli ovde da se ponovo ohrabrimo, da ponovo se učimo iz tvoje svete reči. Hvala ti što je tvoja riječ prava duhovna hrana, što je ona riznica kojoj nema kraja, koja ima izobilje hrane za vreme i za večnost. Gospode, pomozi nam da danas možemo primiti obrok koji nam je potreban za današnji dan i za dane koji stoje pred nama. Molimo te, oprosti svaku našu pogrešku kojom smo žalostili Svetoga Duha ovih dana, a i danas. Očisti nas, operi nas krvlju tvojom, Gospode, i pomozi nam da možemo tako očišćeni, pokajani, pristupiti tebi, da možemo biti prosvetljeni i da nas možeš urazumiti i objasniti tvoju svetu reč, urezati je u našim srcima. Hvala ti što je kod tebe praštanje. Hvala ti što si došao da nađeš i da tražiš i da spasiš ono što je izgubljeno. Mi smo svi bili izgubljeni u grijesima i prestupima, u svetu, u mraku, ali ti si nas obasio tvojim evanđeljem i nama je zasijalo videlo tvoje. Pomozi nam da se tvojom videlu ne suprostavljamo, nego da se približimo, jer si kazao, ko hoda za mnom, neće hoditi po tami, nego će imati videlo života. Blagoslovi, Gospode, za svakoga ovde koji je danas došao, blagoslovi one koji danas ovde s nama nisu. Gospode, budi milostiv njima gde se nalaze, sačuvaj ti od svakoga zla. I pomozi, Gospode, da mogu svi da se opominju imena tvojega i slave tvoje. Pomozi onima koji su bolesni među nama. Dotakni se naše nemoći. Ti si naš ljekar. Uzdamo se u tebi, Gospode. Dodaj nam više vere. Po milosti tvojoj ti možeš i niko drugi. Molim te, Gospode, blagoslovi ovaj grad. Blagoslovi, Gospode, mnoge koji žive u mraku i tami. Pomozi, Gospode, svim našim zajednicama i svakome slugi tvojemu koji govori reč tvoju. Milostivna budi sada, Gospode, usliši naše molitve, blagoslovi nas, sačuvaj nas, ogradi nas, blagoslovi nas tvojom prisutnošću i sačuvaj od svakoga zla. U ime Gospoda i Spasitelja Isusa Hrista te molimo i zahvaljujemo. Amen. Izvolite, sestre. Danas ćemo, po milosti Božoj, da nastavimo proučavanje poslanice Jevrejima. Nalazimo se u 11. glavi, 29. stih. Jevrejima, poslanica, 11. glava, 29. stih. Reč Božja kaže ovako: verom pređoše Crveno more kao po suvoj zemlji, koje i Misirci okušavši potopiše se. Dakle, na osnovu ovoga teksta želim govoriti o prelasku preko Crvenog mora. Najspektakularnije čudo u drugoj Mojsijevoj jeste prelazak preko Crvenog mora. Neki se pitaju da li je važnija ili veća Pasha ili prelazak preko Crvenog mora. To bi isto bilo kao kad bismo pitali da li je važniji krst Golgote ili Hristovo vaskrsenje. Naravno, ovo dvoje se ne može odvojiti. Nema prelaska Crvenog mora bez Pashe. Nema vaskrsenja bez smrti Gospoda na krstu Golgote. Da nije jednog, ne bi bilo ni drugog. Kroz Pashu Bog je spasio Izrael,
a kaznio prvorođene u Egiptu, uključujući faraonovog sina. A ovo je rezultiralo upuštanju Jevreja iz ropstva. Piše druga Mojsijeva 12. glava 31. vrsta. I dozva Mojsija i Arona po noći faraon i reče: ustajte, idite iz naroda mojega, i vi i sinovi Izraeljevi, i otidite poslužite Gospodu kao što govoriste. I piše 14. glava 8. vrsta: sinovi Izraeljevi otidoše pod rukom visokom. To znači da pod velikom silnom rukom Božjom oni su sa velikom slobodom izašli iz ropstva, pošto su prolili paskalnu krv jagnjadi i namazali dovratnike svojih kuća. Oni su krenuli na put po noći. To znači da su maršovali sa velikom slobodom. Još piše 12. glava 35. i 36. vrsta: i zaiskaše u misiraca nakita srebrnih i nakita zlatnih i haljina. I Gospod učini te narod nađe ljubav u misiraca, te im dadoše, tako opremiše misirce. I tačno ovde vidimo kako su oni platili njima za robovanje 400 godina indirektno u Egiptu. I sada vrlo značajan stih poslije izlaska iz Egipta, 13. glava 17. vrsta, reč Božja kaže: a kad faraon pusti narod, ne odvede ih Bog putem k zemlji filistejskoj, ako i beše kraći, jer Bog reče da se ne pokaje narod kad vidi rat i ne vrati se nazad u Misir. Geografski put do obećane zemlje je mnogo kraći. Otprilike Jevreji su mogli kopnom da stignu u obećanu zemlju za 11 dana. 11 dana. I to kopnom. Na ovaj način oni bi izbegli onaj džep kod Crvenog mora u kome su upali. Ali Bog je znao najbolje. Jevreji nisu to znali. Ali Bog je znao njihov mentalitet i njihove snage, da kada bi išli preko filistejske zemlje kopnom, Filisteji bi sačekali da ratuju protiv njih. A pošto su ovo robovi koji nisu učili nikada rat, oni bi se uplašili i svi bi nazad pravo u Egipat. Ali Gospod je sve znao i on ih je vodio. Piše 13. glava 21. i 22. vrsta: i Gospod iđaše pred njima danju u stupu od oblaka, vodeći ih putem, a noću u stupu od ognja, svetljeći im, da bi putovali i danju i noću. I ne uklanjaše ispred naroda stupa od oblaka danju, ni stupa od ognja noću. Stup od ognja i oblaka je bio presedan. Ovo je nešto što se do sada nikada nije desilo u istoriji sveta. I ovo se moglo videti očima. Bog uživa da čini nove stvari u našim životima. Dovoljno drugačije nego ranije što je činio, da bi nas testirao, da vidi hoćemo li se samo u njega uzdati i njega samo slijediti, ili ćemo da slijedimo neku tradiciju. Jer kad bi Bog ponavljao istu stvar stalno, onda bismo mi slijedili tradiciju. Mojsije nije slijedio tradiciju, već Gospoda. On je znao da je ovo Božje milostivo vođstvo, kako on vodi. Ovo je nova demonstracija Božje sile. Ali ako je oblak od ognja bio Jevrejima uteha i vođstvo, Misircima je bio mrak i konfuzija. Misirci koji su išli za njima, oni ništa drugo nisu vidjeli nego mrak.
a ovi su imali svetlo. Kada Bog radi, kod jednih se rađa ljubav i radost, a kod drugih prema Bogu, a kod drugih mržnja i gnev. Razlike između njih jeste vera. Jedni su imali veru, drugi nisu imali veru. Osoba koja veruje, ona se uzda u Boga. Mojsije i Jevreji su znali da otvaranje Crvenog mora jeste Boži put da ih izbavi od faraonove vojske. Boži narod na čelu sa Mojsijem prihvatili su Boži put i zakoračili u more verom. Bog nije počeo da otvara more dok nisu oni prvi korak stavili u vodu. Sa velikim pouzdanjem i sa velikom slobodom. Narod je bio oslobođen iz ropstva i sad su krenuli da prema obećanoj zemlji. Ali sloboda ne znači nemati borbe. Bog ih je vodio. Oni nisu trebali da određuju sami sebi pravac. Bog je dao sredstvo, dao je oblak koji ih je vodio. I kako ih je oblak vodio, tako su oni išli. Dok je oblak išao, oni su išli. Kad je oblak stao, oni su stali. To je Božje vodstvo. Gospod je obećao, 2. Mojsija 33.14, i reče Gospod, moje će lice ići napred i daću ti odmor. Moje lice, moja prisutnost će da ide napred i daću ti odmor. Bog ih je vodio korak po korak kroz opasne teritorije. I sada čitamo kad su došli kod Crvenog mora. 2. Mojsijeva 14.1 do 4 kaže i reče Gospod Mojsiju govoreći, kaže sinovima Izraeljevim, neka saviju i stanu u oko pred Pi Ariot između Migdola i mora prema Vel Sefonu, prema njemu neka stanu u oko pokraj mora. Jer će faraon reći za sinove Izrailove, zašli su u zemlju, zalutali su, zatvorila ih je pustinja i učinit ću da tvrdne srce faraonu, te će poći u poteru za vama, a ja ću se proslaviti na njemu i na svoj vojsi njegovoj i Misirci će poznati da sam ja, Gospod, i učiniše tako. Ovde vidimo kao prvo pogrešna faraonova računica. Faraon nije znao Božje planove, kao što ni Mojsije nije znao, samo što je Mojsije verovao. On misli da Božji narod je zalutao u pustinju i da je to sada njegova šansa da udari i da ih jednom za svagda uništi. Stih 3 kaže, jer će faraon reći za sinove Izraeljeve, zašli su u zemlju, zatvorila ih je pustinja. Narod je ušao na izgled neizlaznoj, bezizlaznoj situaciji. Ali narod Boži nije ovde bio po Božoj volji. Na samoj obali Crvenog mora, s obe strane brda, bila su planine, s jedne i s druge strane, ispred njih Crveno more, iza njih dolazi faraon sa velikom vojskom i Sotona je pomislio, ovo je njima kraj. Sotona je upotrebio faraona. Faraon je razmišljao, naravno, telesno, u stvari ovo je bila zamka. Nije bila zamka za Boži narod, ovo je bila zamka za faraona i za njegovu vojsku. Bog kaže Mojsiju, ja ću se proslaviti na njemu, na faraonu. Bog je doveo svoj narod do ivice nemogućega. A on je ovo učinio da bi on učinio ono što je čoveku nemoguće. Sotona uvek pogrešno čita znake vremena kod Božeg naroda.
Sotona se raduje kada se verni nađu u nevolji. Ali Sotona ne vidi da ih je Bog doveo u ovoj nevolji. Ne da udare glavom o zid, nego da razbije zid pred njima i da oni prođu kroz taj zid. Da poruši taj zid ispred njih. Sotona je slep. I zato on ima moć da slepi milijarde ljudi na zemlji. Faraon naređuje svojim vojvodama i oni uzimaju svojih najboljih 600 ratnih kola sa ostalom vojskom i kolima i svom snagom ide da udari u narod Boži. Sa jednim ciljem, da bi se na kraju sam utopio u to more. Zar ne vidimo, braći i sestre, zašto Bog dozvoljava nevolje i poteškoće u našem životu? Ako mi dozvolimo Bogu da On pravi planove za nas i da ga slušamo, a ne da slijedimo mi svoje planove, On će tako učiniti da se proslavi ime Hristovo u nama i kroz nas. U Evanđelju po Jovanu 15. glava Gospod Isus je govorio da bez njega ne možemo činiti ništa. I on je također govorio da je njegova volja, Božja volja, da donesemo mnogi rod. A da bismo doneli mnogi rod, moramo biti očišćeni. A čišćenje dolazi kroz svakodnevne testove. Što više testova pobedimo, to više rodova rađamo. Sada pogledajmo šta se desilo kod Crvenog mora, kod naroda jevrejskoga. Narod u celini nije naučio da živi, da hoda po veri. Oni trebaju još mnogo testova i učenja da bi dostigli nivo Mojsija. Kada su Jevreji se zaustavili na obali mora da ručaju iza sebe, ili da večeraju, da kažemo, ili da doručkuju, to je bilo pre zoru negde, iza sebe su čuli ogromnu buku, kao da je neko uključio Sony aparate i najdivlju muziku puštio, da to odjekuje, a to vojska sa 600 Mercedesa juri za njima. 600 kola, to je bila velika lupnjava. Nisu mogli verovati svojim očima kad su okrenuli da vide ko ide za njima. Ide faraon sa vojskom. I kad se približi faraon, podigoše sinovi Izraeljevi oči svoje, a to Misirci idu za njima. I uplašiše se vrlo i povikaše sinovi Izraeljevi ka Gospodu. 10. vrsta. Upali su u paniku, jer su živjeli po gledanju. Većina od njih nije živjela po veri. Pa rekoše Mojsiju, zar ne beše grobova u Misiru, nego nas dovede da izginemo u pustinji? Šta učinite nas izvede iz Misira? Nismo li ti govorili u Misiru i rekli, prođi nas se, neka služimo Misircima, jer nam je bolje bilo služiti Misircima nego izginuti u pustinji. Ovo je zaista čudo. Da onaj narod koji je svojim očima gledao 10 čuda u Egipat, kako Bog kažnjava Egipat, da onaj narod koji je vidio da je Bog pobio one noći i sve prvorođene u Egiptu, da je njih spasio, sad ovako priča dezerterski, gunđaju protiv Boga, gunđaju protiv njihovog vođe Mojsija. Zato što su izašli iz Egipta. Prvo su vikali Gospodu, pa na Mojsija. Oni nemaju vere za budućnost. Oni vide samo sebe, svoje interese, vide sadašnjost
i sećaju se samo prošlosti. A prošlost im izgleda privlačnija. Tog momenta su živeli po gledanju. Nama tekst kaže, podigoše sinovi Izraeljevi oči svoje i uplašeše se. Kada god gledamo telesnim očima u probleme života, onda ćemo se uplašiti. Jer mi ne treba da živimo po gledanju, nego po veri. A oni su pogledali kao Petar kad je pogledao valove i vetrove i onda je počeo da tone, tako isto i oni. Ovo nisu bile oči vere, nego oči neverstva. Oni su isto mislili kao i faraon, da su ušli u klopku. Baš lepo, gospode, kao da su hteli kazati. Ti nas izvede iz ropstva da bi sada gledao kako nas faraon ovde ubija i kolje. To ne piše, nisu oni baš tako kazali, nego ja parafraziram iz ove viki. Jer Bog gleda na srce. On vidi šta mislimo kada se nađemo u nevolji. Sada im je Mojsije progovorio. Mojsije nije znao kako će Gospod da izbavi njih. Ali je verovao da će Gospod da ih izbavi. A kako? Nije znao. I on kaže, a Mojsije reče narodu, ne bojite se. Stanite pa gledajte kako će vas izbaviti Gospod danas. Jer misirce koje jeste videli danas, nećete ih nikda više videti do vijeka. Gospod će se biti za vas, a vi ćete ćutati. Mojsije nije imao sve detalje kako će Gospod izbaviti, ali on je znao da Bog uvek radi savršeni posao. Ne polovično. Mojsije je imao ideju, dobru ideju, od Boga. Morao je imati od Boga ideju, jer su sa jedne strane imao je vojsku punu gneva, koja je izgubila jeftinu radnu snagu, a s druge strane svoj narod koji imao vrlo slabu veru, da su počeli kriviti njega, da ih je doveo u ovaj mokri grob. Zar nije bilo grobova u Egiptu, nego si nas ovde doveo da pomremo? Možda Mojsije ima neko tajno oružje. Ima. Možda Mojsije ima neki tajni plan. Ima. On je samo trebao da progovori i to što pre, jer evo ga faraon na vidiku. Ima i toliko mnogo s faraonom vojske da mogu započeti treći svjetski rat i dobiti ga. I kad je bilo minutu 12, Mojsije progovara, a Mojsije reče narodu, ne bojte se. Prva reč, ne bojte se, stanite pa gledajte kako će vas Gospod izbaviti danas. Jer misirce koje ste vidjeli danas nećete nikda više vidjeti do vijeka, Gospod će se biti za vas, a vi ćete čutati. Mojsije sad otkriva tajni Boži plan. I sa ljudskog stanovišta uopće nema smisla. Nikakvog smisla ovaj plan nema. Sigurno su se pitali da li da ih napadnemo sada ili da bežimo. Šta da činimo? Mojsije kaže, ne bojte se, stanite, smirite se. Ova riječ stanite znači smirite se. Pa gledajte očima vere. Očima vere, ne telesnim očima, nego očima vere. Gledajte kako će vas Gospod izbaviti danas. Smirite se pa ćete vidjeti. Šta da vide? Svoju smrt. Vidjet ćete kako će Gospod izbaviti vas danas. Mi da se smirimo i mi da ćutimo. Ništa svoje ne smiju da ubace ovde, nego jednostavno da urade sve onako kako Gospod kaže. Prvo ne bojte se, pa stanite, smirite se.
Jer ovo nije naš rat, ovo je gospodnji rat. A mi gledamo verom, da se smirimo u veri, pa ćemo videti čudo. Ovo je čudo, braći i sestre, hrišćanskog života. On nas uvodi u rat, ali ne da ispalimo niti jedan metak. Ovo je suprotno čovekovoj logici. Ili ćemo ratovati, ili ćemo bežati. A jednu stvar koju trebamo činiti, to zaboravljamo. A to je da se ne bojimo, da stanemo, da se smirimo, pa da gledamo kako će nas izbaviti Gospod. Boži put je da nas uvodi u oluje života, ali dok prolazimo kroz oluje, on stavlja nas pored tihih voda. Hrišćani koji su po Božoj volji, oni žive u zenitu oluje. Da li vi znate da u zenitu oluje, vrtloga, tamo je najveći mir? Gospod nas stavi u zenitu oluje. Svuda okolo njega padaju bombe, ali zona u kojoj on živi je uvek u miru. Vetrovi duvaju, ali on živi u miru. On sedi pored tihih voda. Na to je mislio David kad je napisao Psalam 23. Na zelenoj paši pase me, vodi me na tihu vodu, dušu moju oporavlja. Razlog zašto nas Bog poziva da se smirimo i da se ne bojimo jeste jer ako nismo smireni, ne može da nas obnavlja u lik Gospoda Isusa Hrista i naša duša ne može da se oporavlja ako se ne smirimo. A kad se smirimo, tada ćemo da vidimo slavu Božju. Stanite pa gledajte kako će vas Gospod izbaviti danas. Kad je Bog hteo kroz istoriju da pokaže svoju silu, on je zapovedao čak i elementima da se smire. On je u vreme Isusa Navina zapovedao, rat je trajao ceo dan, trebalo još malo vremena da bi završili taj rat, da pobiju neprijatelje. Bog je zaustavio sunce, mesec, zvezde, sve je zaustavio. Svi su stali, slušaju Gospoda. On je naredio kad su učenici išli preko uzburkanog mora i vetrovima i valovima da se smire. Mir, tišina. Kada god Bog želi da pokaže sebe da je Bog, on mora da zaustavi nervozno kretanje i da smiri. On ne kaže da usporimo, već kaže stanite, potpuno se smirite. Pitam se, šta bi se desilo kada bismo odlučili barem jedan mjesec dana? Samo mjesec dana da se smirimo. Naši životi bi se revolucionarno promenili. Naše crkve bi se preobrazile. Verujem da bi se mnogi odbori raspustili, mnoge organizacije bi bile nepotrebne. Naši koraci bi bili mnogo ređi, ali mnogo efikasniji. Vreme bi proveli pored Božje riječi na molitvi. Bog želi da budemo ja i ti impresionirani sa onim što On radi, a ne što mi radimo. Stanite! Dosta ste vi bili nervozni. Dosta ste radili, robovali. Smirite se! I zato ovo je poruka za nas da naučimo da se smirimo u Božoj prisutnosti. Majke, smirite se. Inače, deca se neće naučiti kako da se uzdaju u Gospoda, ako ne vide da ste vi mirne. Deco, smirite se. Manje budite uz televizor, manje uz
igrice, više slušajte kako ptice pevaju, više gledajte cveće, zvezde, vetrove slušajte. Smirite se i razmišljajte o Gospodu i njegovim čudesima. Ovo trebamo sami da odlučimo. Ako ovo ne odlučimo, Bog će nas smiriti sigurno. On će učiniti da okolnosti života budu takvi da više nemamo izbora, mora da se smirimo. Bog može da oduzme gorivo koje nas pokreće da idemo brzo. Jednostavno ti uzme gorivo i više ne možeš da voziš brzo. Kada bismo se smirili, mi bismo onda verom vidjeli velike stvari. Gledali bismo verom. Gledali bismo kako nas Gospod izbavlja. I mi bismo prestali od svojih trudova, jer bismo uživali u njegovom. I zato nas poziva cela poslanica Jevrejima da uđemo u njegov pokoj. Da odmaramo u njemu. Da uživamo u ono što je on uradio. I zato isključimo sve veštačke zvuke života. Slušajmo zvuke večnosti. Bog nas ne dovodi do ivice mora da bi nas u moru potopio, već da nas spasi. On će ratovati za nas. Božja riječ kaže u Isaiji 30:15, jer ovako govori Gospod, Gospod, svetac Izraeljev. Ako se povratite i budete mirni, izbavit ćete se u miru i pouzdanju, bit će sila vaša. Naša sila jeste kada se smirimo i kad se uzdamo u Gospoda. A sad nešto je neverovatno, što mene ohrabruje veoma. Kad je Mojsije zapovedao narod da se ne boji, nego da stanu pa da gledaju kako će ih Gospod izbaviti, sljedeći stih kaže ovako, 2. Mojsijeva 14:15. A Gospod reče Mojsiju, što vičeš k meni? Kaži sinovima Izraeljevim, neka idu. Mojsije hrabro rekao narodu da se ne boje, da stanu i da gledaju kako će ih Gospod izbaviti. On je verovao. Ovog momenta Mojsije se uplašio od svojih reči. Uplašio. Ako čitate, slušate kasete na moju poslanicu Galatima koje sam govorio u peći, ja sam rekao, ako se ne promijenimo, ako se ne pokajemo, bombe će da padaju na nas. Nisam ja to rekao da sam znao nešto, nego jednostavno, ja mislim da neko od vas sigurno razume na šta mislim, kad nešto kažete i onda se zatresete, šta ste to rekli? Ja sam rekao Albancima kad su me posljednjih dana napadali puno na kuću zbog humanitarne, nikad vam više neću dati hranu. Onda sam se uplašio kad sam rekao nikad. I od toga dana stvarno više nisam davao. Ni sam nisam bio svestan šta sam rekao. Mojsije kaže, stanite pa gledajte kako će vas izbaviti Gospod, a istovremeno on viče. Kad je vidio, sa pola oka vide faraona i vojsko kako idu k njemu, on se uplašio svoje reči. Šta ja to rekao? Kao da je hteo da kaže, Gospode, verujem, pomogni mom neverju. Bog kaže, što vičeš k meni? On je iz duše vapio. Kad je vidio neprijatelja, on se uplašio. Šta ja to rekao narodu? Kako će sad da se izbavi narod? Šestnesta vrsta kaže, Bog njemu kaže, prestani sa molitvom i kreni napred. A ti digni štap svoj i pruži ruku svoju na more i rascepi ga
i neka idu sinovi Izraeljevi posred mora, suh im i digni štab svoj. Bog ništa ne zapoveda, a da zato ne daje snagu da to učinimo. I pruži Mojsije ruku svoju na more, a Gospod uzbi more vetrom istočnim koji jako duvaše celu noć. A stih koji ga proučavamo danas kaže, verom prođeše crveno more kao po suhoj zemlji. Bog je mogao da razdvoji more bez štapa. On može sve, samo ne može da laže da se menja. Bog može, čujte me deco, Bog može da napiše vaše domaće zadatke savršeno da vi ne dignete prst umjesto vas. Ali Bog neće. Bog je vama dao pamet u glavu, dao vam je zdrave ruke, da vi to iskoristite. Dakle, ono što mi možemo, Bog nikad neće da uradi. On očekuje da mi to uradimo. Bog može da spasi ljude bez našeg propovedanja. Ali Božja volja je bila da ludošću poučenje spase one koji veruju. Mi trebamo zato da svedočimo ljudima, i životom i rečima. Bog može direktno svetlom neba da obori svakoga čoveka i ženu u ovom gradu, u ovoj zemlji, u tren oka, kao što je oborio Savla na putu za Damask svetlom sa neba i pao je u prašini. Savle, Savle, zašto me progoniš? Bog može isto to da uradi danas. Ali Bog je dao Mojsiju štap. Deco, vama je dao lovku, pamet. Bog je dao Mojsiju štap. I želio je da Mojsije koristi taj štap. Bog je naredio u Mojsiju da digne štap i udari po vodi. I tako će se desiti čudo. Nije čudo bilo u štap. Čudo je bilo u Bogu i u njegovoj veri da podigne štap. Nije ostalo ništa drugo, već da se udari u more i da se ide napred. Mojsije je podigao štap, udario, a sve drugo je Bog uradio. Vetar je dunuo istočni celu noć. Jak vetar, koji je tako učinio da se more rascepilo, dovoljno široko da narod krene. Mojsije je poslušao Boga, verovao u Božju riječ koju mu je Bog rekao, digni štap, udari u more. To je sve što je Mojsije imao. Mojsije je to verovao. I pođeše sinovi Izraeljevi posred mora, suhim, i voda im stajaše kao zid s desne strane i s lijeve strane. Druga Mojsijeva 14.22. Pođoše sinovi Izraeljevi. Nisu plivali, već su hodali. Nisu trčali, hodali su. Oni su promatrali ovaj spektakularni prizor, tako izbliza. Gledali su zidove velike, kao staklo, s jedne i s druge strane. Neki su nosili na svojim ramenima kovčeg sa kostima Josifovima. Imali su svi oni također džepove svoje pune blaga, srebra, zlata, dijamanata, ko zna šta su sve nosili. Roditelji su vodili svoju decu za ruke, nisu nosili čizme. Nije im bilo potrebno, jer bilo je suvo. Vetar je sušio dno mora. Samo ako je neko bio alergičan na prašinu, to je bio jedini problem. Prašina je bila po dnu mora. Do malo pre je bilo kvasno sve. A roditelji su govorili svoje deci, deco, deco, gledajte ove zidove.
Ovo čini naš Bog koji nas izbavi iz Egipta, ovo nikad nemoj da zaboravite. To je vaš Bog. Kad se god nađete u nevolji, pogledajte, setite se ovih zidova šta je Bog uradio od vode. Otvorio je more. To nije bilo malo naroda. To je bilo 2,5 miliona naroda. Ljudi, žena, dece i plus stoke. Bila je zista veća pukotina na moru. Išli su vojničkim korakom, strojem. Velika je bila Mojsijeva vera i većine u narodu. Mojsije je bio super blagodati. Ovde je trebala veća vera nego kad su izašli iz Egipta. Kada su prošli more, oni su ušli u pustinju, Sinajsku pustinju. Svaki čovek, kažu naučnici, dnevno treba da jede 2500 kalorija. Jesam li u pravu, žena? Približno, dobro. Pošto su išli peške kroz pustinju, onda su imali dobar apetit. Neko je izračunao da je njima trebalo 3700 tone hrane dnevno kroz pustinju. Na svaku osobu je potrebno dnevno da ima 4,5 litra vode. I sad izračunajte 2,5 miliona svaki po 4,5 litra vode. Koliko dnevno vode trebalo? Kroz pustinju. Za sve ovo oni su trebali da se uzdaju u Boga. Ovo govorim zato što mi često puta se pitamo šta ćemo da jedemo, a šta ćemo da pijemo, a u čega ćemo da se obučemo. Treba da znamo ko je naš Bog. On se nije promenio, njegova ruka nije okračala. I zato su trebali Jevreji da se uzdaju zato u Boga. Bog je spasio svoj narod kroz krv jagnjeta paskom. Proveo ih je kroz Crveno more, koje je slika krštenja danas. Da ih zauvek odvoji od Egipta. I vodi ih u obećanu zemlju. Spašene blagodaću po veri. Tako trebaju da nastave da žive, blagodaću po veri. Evo tako su prošli Jevreji kroz Crveno more. A šta se dogodilo Egipćanima? Piše. Verom prođoše Crveno more kao po suhoj zemlji, koje i Misirci okuševši potopiše se. Sada je faraon činio najgluplju računicu, najgluplja greška, najgluplja vojna taktika. Egipćani su pomislili da oni mogu da učine isto što Izraelci, koje i Misirci okuševši potopiše se. A šta je Bog učinio? Piše 2. Mojsijeva 14.24.25. A u stražu jutrenju, to je 3 do 5 ujutru, pogleda Gospod na vojsku Misirsku i stupa od ognja i oblaka, smete vojsku Misirsku i razbaca točkove kolima njihovima, te ih jedva vucijahu. Bog je poslao anđele i anđeli samo došli i vadili klinovi iz točkova. Kako su to sa uživanjem radili? Točkovi su padali. Padali levo, desno. I konji su počeli da vuču, ali to ne možete. Orali su po zemlji. Tada su videli, ali kasno, da Bog ratuje za Jevreje. I kad su Jevreji izašli na drugu stranu, Bog kaže Mojsiju, pruži sad štap prema moru. I on je pružio štap i voda se vratila i potopila Misirce. Srce faraonovo je potpuno drvenelo
I Bog se proslavio i vrativši se voda potopi kola i konjike sa svom vojskom faraonovom, što i god beše pošlo za njima, i more u more i ne ostao od njih ni jedan, 28. vrsta, 14. glava, ni jedan. Isti štab kojega je Bog iskoristio da izbavi Jevreje, sada koristi da osudi Egipćane. Ista krv koja je spasila jedne, osudila je druge, koji nisu verovali. Jevreji su prošli kroz more jer su verovali Božju riječ. Kaže Isaija 43.2. Kad pođeš preko vode, ja ću biti s tobom. Ili preko rijeka, nećeš se potopiti. Kad pođeš kroz oganj, nećeš se izgoreti i neće te plamen opaliti. To je, ovo je napisano za verne. Faraoni i Egipćani su sijali vetar celog života, a sada žnju oluju. Egipćani su imali svoju religiju. Mislili su da će ih religija spasti. Ali nije. Osuđeni su. Egipćani nisu krenuli preko mora verom kao Jevreji, nego bez vere. Bez vere u Hrista i njegova krv niko ne može biti spašen. Poginuće. To se desilo Egipćanima. I na kraju dozvolite mi da završim ovu poruku, da spasenje nije samo biti spašen od krivice greha, nego je nešto više. Verom prođoše Crveno more. Pazite kako piše, prođoše. Pravi hrišćani ne idu do pola puta. Oni idu do kraja. Jevreji su poškropili vrata od svojih kuća krvlju jagnjeta i sud ih je prošao. Tako je i nama greh oprošten krvlju Gospoda Isusa Hrista. Divno je biti spašen od krivice greha i od pakla, imati sigurnu kartu za nebo, osigurano mesto u nebo. Ali spasenje nije samo biti spašen od krivice greha, već biti spašen i od sile greha. Satana će sve da učini da nas spreči da duhovno ne rastemo. Kada Satana ne može da nas spreči da budemo spašeni, onda će da nas spreči u borbi protiv greha da duhovno ne rastemo. Jevreji su kroz Crveno more prošli i smrti u život. To znači biti mrtav grehu, živ Bogu. Kao što je uništio faraona i vojsku njegovu, Gospod želi da uništi silu Satane u našem životu. Pavle pita i odgovara u Rimljanima 6.1. Hoćemo li ostati u grehu da se blagodat umnoži? Bože, sačuvaj. Daleko takva pomisa od nas da ostanemo u grehu da se blagodat umnoži, pa to ne ide. Ako smo robovali grehu, od toga robstva treba se oslobodimo. Mi smo ujedinjeni sa Hristom kad smo uzverovali. Još kaže apostol, znajući ovo da se naš stari čovjek razape s njime, da bi se telo grešno pokvarilo, obesnažilo, da ne bismo više služili grehu. Mi smo sa Hristom sahranjeni, sa njim smo uskrsli u novom životu. Tako i vi, dakle, držite sebe da ste mrtvi grehu, a živi Bogu u Hristu Isusu, Gospodu našem. Satana i svet nisu umrli nama, već smo mi umrli njima. Vi znate, kada neko dragi, od naših dragih umre, stavimo ga u kovčeg, mi bismo voljeli da ga podignemo iz mrtvih, mi ga čak i poljubimo u čelo, ali on ne odgovara. On je umro nama. Naša grešna priroda nije umrla, samo je naš stari čovjek umro, ali mi imamo novu prirodu, novog čovjeka i mi kažemo staroj prirodi ne. Kada ti god dođe želja da učiniš neki greh, reci ne.
Niti dajte udova svojih grijehu za oružje nepravde, nego dajte sebe Bogu. Rimljanima 6.13. Kao koji ste živi iz mrtvih, ude svoje Bogu za oružje pravde. Mi treba da se protivimo đavolu i pobeći će od nas. Tako kaže Božja riječ. I to činimo u sili Božoj, ne našoj. Zato smirimo se u Gospodu. Ovaj mir je delo pravde Gospoda Isusa Hrista na krstu Golgote. On nam je stavio svoj mir kao nasljedstvo. On je dubok mir kao reka i prevazilazi svaki ljudski um. Reči koje je Bog rekao preko Mojsija, Bog je te reči ispunio, izvršio. More se otvorilo, Jevreji su prošli kao po suvom, a Egipćani su pokušali i potopili se. Slava Gospodu što je naš Gospod isti danas. Podignimo dakle štap vere i udarimo u problem koji stoji pred nas. Ako imamo neki problem sada pred nama, udarimo štapom vere po njemu. I more će se otvoriti, put će da se pokaže. Mi treba da idemo napred. Samo napred, ne nazad. Biblija kaže, pas se povraća na svoju bljuvotinu i svinja okupavši se u svoju kaljuža. A mi, hrišćani, samo napred. Kaži sinovima Izraeljevim da idu napred. To treba mi da radimo. Zato slava Gospodu što je on isti danas. Nađimo vremena, braći i sestre, da se smirimo pred Gospodom. U miru i uzdanju bit će sila naša. Mojsije je verovao Bogu. I narod u celini je verovao Mojsiju. I verom prođoše Crveno more kao po suvom. Najverni to ne mogu. Oni su pokušali pa su utopili. I zato verujemo Gospodu. Sve što je Bog rekao u Bibliji, to je istina. Ispunimo te uslove, Bog će činiti danas isto čuda u nama i kroz nas. Neka je slava našemu Gospodu. Njemu ništa nije teško. Sagnimo naše glave i ja molim tvoje prisutnosti.